Spletom igara iz Vojvodine najmlađa grupa kulturno-umetničkog društva Brašević zabavlja vršnjake koji se leče na dečijoj internoj klinici. Malo igrom, malo recitovanjem pokušavaju da im ulepšaju bolničke dane. Došli smo da pokažemo ovoj deci bolesno i kako je to lepo. Kako je lepo na folkloru. A danas ćemo ovoj deci da usrećemo dan tako što ćemo da im pokažemo kako je folklor lep, kako je to prelepo u stvari da se igra. Nije ovo prvi put da dečja grupa Brašević organizuje humanitarne koncerte. Uvijek želimo da se odazovemo ovakvim humanitarnim organizacijama, da pomognemo na taj način da ova deca osete duh igre i da osete neku atmosferu, pošto je ipak ovo i dečija nedelja je bila. I deca i osoblje dečije klinike uživaju u folkloru. Tapšu, pevaju, snimaju razigrane folklorce. I lekarima i malim bolesnicima ovakve predstave ulepšavaju duge bolničke dane. Deci je potreban kontakt sa spoljašnjim svetom i ovakve priredbe svakako je mnogo znače, jer oni zaborave na trenutak zbog čega su u bolnici. Bolnica nije dobro okruženje za dete u smislu menjanja sredine. Ali mi nastojimo i našim aktivnostima i odnosom prema deci da im humanizujemo taj boravak ovde. Deči ansambla Brašević ima 30 članova. Svi su uzraste od 6 do 11 godina.